Zahvaljujem. Ova ilustracija dijaloga oko amandmana koji su moje kolege podnele je generalna ilustracija našeg razgovora sa predstavnicima Vlade. Ja imam potpuno razumevanje da poslanici opozicije mogu da nerviraju ovlašćene predstavnike, ali onda postoje mehanizmi da ih se odnervira tako što im date odgovor, što se nama nije dogodilo. Osim simpatičnog odgovora da neće da odgovara, on stoji kod obrazloženja. E, baš zbog obrazloženja. Dakle, amandman koji smo podneli tiče se vrlo male jezičke izmene koja u suštini ide na ruku ministarstvu, jer smo hteli da podnesemo razne vrste amandmana, smatrajući da je zakon u celini suviše loš da bi se stvarno mogao popravljati amandmanima, ali znajući da postoji strategija da se usvoji, da onda bar učinimo išta dobro za one na koje će se ovaj zakon primenjivati. Te stav koji smo promenili, koji u originalu je kraći i odnosi se samo na osnivanje ustanova zaštite na teritoriji jedinica lokalne samouprave, proširujemo sa rečima da Vlada može izuzetno od stava 1 ovog člana osnovati ustanovu zaštite za teritoriju više jedinica lokalne samouprave, a autonomna pokrajina može izuzetno osnovati ustanove zaštite za teritoriju više jedinica lokalne samouprave na teritoriji autonomne pokrajine. Što je minimalno i preciznije proširenje zakona, odredbe koja stoji, a obrazloženje koje su nam predstavnici Vlade dali, kaže: amandman se ne prihvata iz razloga što je u suprotnosti sa našom obavezom usklađivanja sa Konvencijom o zaštiti arhitektonskog nasleđa Evrope. Što je nije tačno. Znate, ima nas poslanika koji sve čitamo. Sve što nam dođe u ruku, smatramo svojom obavezom da sve čitamo. I sa žaljenjem konstatujemo da ima ministara i da ima poslanika i da ima predsjednika Vlada koji ne čitaju zakone koji nama šalju. Mi čitamo i konvencije. Taki smo. Dakle, moj predlog da bude na više jedinice lokalne samouprave nema apsolutno nikakve veze sa Konvencijom o zaštiti arhitektonskog nasleđa Evrope iz Grenade, niti sa Konvencijom o zaštiti arheološkog nasleđa sa Malte ili sa smernicama za razvoj zakonodavstva i upravnih sistema u oblasti kulturnog nasleđa Saveta Evrope, jer kaže da svi pomenuti dokumenti kojima je potrebno uspostaviti specijalizovane službe zaštite na centralnom nivou sa osnovnim ciljem da se čuvanje kulturnih dobara mora zasnivati na jedinstvenim kriterijumima. Ako predložim da se osnuje odlukom Vlade za više jedinica lokalne samouprave, gde ja spominjem kriterijume? Gde ja govorim o kriterijumima? Ako kažem da autonomna pokrajina može za više jedinica, gde spominjem konvenciju o arhitektonskom ili arheološkom nasleđu? Gde govorim o konvenciji o zaštiti oblasti kulturnog nasleđa Saveta Evrope? Sasvim je jednostavno kazati: ja sam ministar, ja želim da ovaj zakon tako prođe, ali je neproduktivno. Jer, kažete ministre, ne čujete me? Pa ja ću onda morati sve iz početka. Ne morate ni sve od početka, čuo vas je do reči nešto neproduktivno ili tako nešto. Ne mogu, sad ne zbunio, sad moram sve iz početka, a on je kriv, pa onda moram dobiti novo vreme. Ali mikrofon... Da kaki neću, naravno, prema sebi, ponoviti. Znam da ste se šalili tamo posle. Neproduktivno. Dakle, može ministar da kaže ima ovaj zakon da prođe kako ja kažem, i to može da se desi, ali neproduktivno, jer se neće dogoditi. Ali ne može ministar ni jednom poslaniku da pošalje predstavnika Vlade koji kaže nemam odgovor, stojim kod obrazloženja, a da ovo bude obrazloženje. Znate da ne volim ovu kuću u kojoj radim toliko koliko radim, onda bi to bio ključni skandal pri donošenju ovog zakona. Da pošaljete narodnim poslanicima obrazloženje koje nema nikakve veze
sa amandmanom i da pošaljete narodnim poslanicima predstavnike vlade koji, citiram, kažu: nemam odgovor, držim se obrazloženja. To se ne radi, ministre. To se prosto ne radi. Ja mogu da imam razumevanja da vi nećete u više jedinica lokalne samouprave. Ja mogu da imam i razumevanja da smo strasno branili da sve odredbe u zakonu i Nacionalni prosvetni savet i ovaj koji se tiče jedinica lokalne samouprave da ima ili nema, pa smo se predomislili. To su sve skupštine. To apsolutno nije stvar oko koje možemo da jedni drugima zameramo. Šta se dešava danas s vama, desilo se nekom drugom kog sam podržavala, ja sam i vas podržavala, nemam ništa protiv vas, desit će se nekom drugom u budućnosti. Ali da mi pošaljete obrazloženje koje nema nikakve veze sa amandmanom i da mi pošaljete ovlašćenog predstavnika vlade koji daje odgovor, nemam odgovor, stojim kod obrazloženja, to ne može, ne zbog mene koja prisustvujem tom odboru, to ne može zbog vas, ministre. To ne može zbog institucije koju vi predstavljate ovde i zbog institucije koja ovde raspravlja o predlozima amandmana na zakon. Ne postoji ni jedan razlog da se ovaj amandman ne prihvati koji bi bio sadržan u bilo kakvom obrazloženju. Vaša volja da prateći ideju kako treba da izgleda zakon o kulturi, da kažete ovaj amandman se ne prihvata, bilo bi čak poštenije da kažete želimo naše rešenje, jer želimo naše rešenje, od teksta koji ste uputili meni i kolegama. Zakon o kulturi u celini, pa tako i sa ovim možda samo slikovitom ilustracijom amandmana, pokazao je meni, nažalost, jednu drugu stvar. Nemamo mi ovde interese za dijalog o kulturnom razvoju društva. I to je moje lično razočarenje u komunikaciji i obrazloženjima koje sam čula i od vas i od predsednika vlade kad je pročitao zakon pa nam ga poslao, a nas, narodne poslanike, manje više očekujem da ćemo mi taj dijalog ipak uspostaviti. Jer ako išta imamo kao zadatak, onda je to razvoj kulture u Srbiji. Za to ne može ovakvo obrazloženje i ne može takva komunikacija. Mislim, može, očigledno, ali je šteta zajednička. Hvala vam.